Sa
Neciu, Maico, neciu, Maico, da o stavie, neciu, Maico, neciu, Maico, da o stavie. Za sve krvu, za sve krvu, upituje, ne da se krvu, da se krvu. A ti mnogo bata dođe mi negdje na neću oca neću oca stavi me neću oca neću pa stavite beži čekaj pa zgrako beži vicka e tako e tako sve ti mnogo ti jedno kramiče smo da se zelo malo se to je bilo sad se sija bože ne ima da se u nas ima da sija da još neke pesme koje ima da još neke pesme ujco kuco crna oko crvena jabuko oj coko coko crna oko crvena jabuko idi prašaj na majka ti oče mi te dati idi prašaj na majka ti oče mi te dati majka sam duda mene ne uda majka sam duda Evo sad ćeš ti da izađeš. Evo i ovoj Mickova tekma. Ajde malo. Ajde. A sve kad si ga. Ne, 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 ne,
vodu pliva previše, nego da su dva prevrena. Tako, ali djevo, nisam nekada. A djevo, nisam ima. Nije, znam se zabravila. Ajde, ti se pjevaj. Ajde, pjevaj, pjevaj. Pa mi ćemo s tebe. Ajde, pjevaj. Sad ima muge, čekaj. A, nemamo, nemamo. Molim, Sija, da mi Sija cijela, ne, samo malo po malo. Da Sija mi je. A jesu ga pedvanja, da Ima, ima. Pogazanjala grana odgovana. Majka zlatno dala, mene ne udala. Majka sanduk dala, mene ne udala. A ja sanduk neću, tebe dušo hoću. A ja sanduk neću, tebe dušo hoću. Thank you.
Sve prvica mora se napraviti. Da mi je tako već ovako, kolenom, kolenom se bi vertuće, kolenom, kolenom se bi vertuće. Nije ta, nije tako već ovako, nije ta, nije tako već ovako. Pesnicom, pesnicom se bi vertuće, pesnicom, pesnicom se bi vertuće. Nije ta, nije tako već ovako, nije ta, nije tako već ovako. Lakatom, lakatom se bi vertuće, lakatom, lakatom se bi vertuće. Nije ta, nije tako već ovako, nije ta, nije tako već ovako. Čekaj. Još ne? Ne smije do kako teče u tepsi u bre? U tepsi u će ti teče? Da nosi jedno stašu da dole. A pa što mislim da ste... A imaš si kada je vidko možda se rade? Da, da. Da, bolje neka nosi vjetni pubek i... Ama je zdjel vrata. Pa treba energiju da natoknatiš dok ideš do gore. I leva da je to zdjel vrata. Če ti vidi da sipa i sada u kesu. I naši beli dvori puni veselja, ajoj naši beli dvori puni veselja. Svi se Ona radi.
Moje crno oko,
noko, grojde sme derevo, oj, lane, milane, grojde sme dereka, oj, lane, milane, grojde sme derevo. Ete, loše li ti napreš, što ti izboje pesmu? Oj, lane, ne, čapani, ne, gorani, ne, čapani, ne, gorani, ne, gorani, ne, čapani, ne, gorani, ne, gorani, ne, čapani, ne. Goran Katiga, če nema, Goran Katiga, če nema, Goran Kati, Goran Katiga, če nema, Goran Kati, Goran Katiga, če nema. Ako nema, če mu kupim, ako nema, čegu kupim, čegu kupim, ljudi mi je. Čegu kupim, čegu kupim, ljudi mi je. Ljudi mi je, jam fes mi je. Ljudi mi je, jam fes mi je. Ljudi mi je, ljudi mi je, jam fes mi je. Nogavice, do petice, nogavice, do petice, nogavice, nogavice, do petice, nogavice, nogavice, do petice. Kada ide da obuče, kada ide da obuče, kada ide, kada ide da obuče, kada ide, kada ide da obuče, kada dođe da gi suče, kada dođe da gi suče, kada dođe, kada dođe da gi suče, kada dođe, kada dođe da Suđe. E tako, ja nazvam, ali je dosta. Bravo, bravo. M za Đoku, M za Dimije, M za Kače, M za Suđe. Dosta.